Čovjek je razvijajući industriju napravio veliki zaokret, ali nesagledivo štetu u prirodi. Da bi se umanjio negativni uticaj na životnu sredinu i zdravlje ljudi, neophodna je hitna intervencija. Jedno od gorućih pitanja kako edukovati stanovništvo, ali i zaštititi životnu sredinu, prvenstveno u srednjem i donjem toku reke Ibar, pokušala je da da odgovor grupa profesora sa Medicinskog, Tehničkog, Poljoprivrednog i Prirodno-matematičkog fakulteta, okupljenih oko iste ideje i istoimenog projekta. Participanti su Skupština opštine Raška i Skupština opštine Leposavić, posredstvom zemljoradničkih zadruga Leposavić i Raška. Ovde postoje određene, da kažem, kritične tačke u tom pogledu zaštite životne sredine, kao što su deponije u Rudnici, znači to jalovište u Baljevcu, a oni su nekim svojim analizama došli do rezultata da gro tih teških metala dolazi u reku Ibar, a samim tim iz reke Ibar putem navodnjavanja i plavljenja dolazi do poljoprivrednih površina i to znamo do poljoprivrednih proizvoda. Adekvatna sredstva resornog ministarstva pomogla bi u rešavanju datih problema, a onda bi mogli da postignemo i sledeće. Da se ne vrši zagađenje ove naše reke koja je ovde, da kažem, žila kucavice, koja je vrlo bitna za život naših ljudi, znači do teritorije opštine Raška. Na ispitivanju životne sredine Srbije grupa profesora radi već duže vreme. Poslednjih godina predmet njihovog interesovanja je potez od Kosovske Mitrovice do Kraljeva zbog prisustva teških metala. Postoji niz nekih izazova vezanih za životnu sredinu sa kojima ljudi na našem području, nažalost, nisu upoznati. Kada nekome u Bogutovcu kažete, pomenete teške metale iz Kosovske Mitrovice, on ne mari mnogo za njih. Međutim, kada im pokažete da smo radili analize i našli u reci Ibar kojom oni zalivaju svoje poljoprivredne proizvode, našli količine teških metala veće čak nego u Raškoj ili Leposaviću i Zvečanu, e onda se ti ljudi zapitaju pa kakav je taj uticaj tog zagađenja na nas. Istraživanje je pokazalo da postoji uticaj teških metala, olova i cinka na životnu sredinu, ali i život građana Ibarske doline. Ohrabruje činjenica da još uvek ne govorimo o alarmantnim podacima. Ipak, možemo li biti sigurni i bezbedni ili moramo da razmišljamo o mogućim posledicama dok je vreme? Naš cilj nije da ljude plašimo. Naš cilj je da ljude upozorimo. Rezultati trenutno nisu alarmantni. Ali kada bude došlo, ne daj Bože u stvari da dođe, kada bi došlo vreme da budu alarmantni, onda bi nam bilo kasno. Želje ljudi koji se bave ovim delom nauke, ali i opštine Raška, je da zajedničkim snagama rade i apeluju na nadležne da se problemi reše. Kada te deponije budu dovedene u kultivisano neko stanje i kada budu uređene da više ne predstavljaju rizik. Ja vam kažem, evo primer, jesu prošlogodišnje poplave, kada je rizik naglo skočio i kada su u pojedinim delovima, na pojedinim mestima postojali izraziti rizici. Čovjek je i dalje najveći faktor zagađenja životne sredine. Evo i koji je teški metal nađen u neposrednoj blizini Raške, navodi profesor. Sloj na njivi, sloj pirita sa deponija koje su iznad Raške. Taj čovjek koji je na tom piritu gajio krompir i kukuruz je hranio svoju porodicu. Želeći da im pomogne ih nahrani, on ih je trovao. Kada sve ovo znamo, onda i ne moramo mnogo da se pitamo ko snosi odgovornost ili ko će trpeti posledice ako ne dođe do korenitih promjena. Zemlju smo na kojoj živimo uzeli od predaka, a treba da je ostavimo potomcima. E, od toga koliko mi budemo pametni, zavisi šta ćemo svojim potomcima da ostavimo. A upravo ovo što mi radimo jeste sa tim ciljem, ajde da ne kažem da se neko ne uvredi, pamet da podignemo, ali da pokušamo tu našu zajedničku pamet, to naše razumevanje stanja životne sredine, značaja zaštite životne sredine, da podignemo kako bi to što našim potomcima ostavljamo bilo još vrednije. U skladu sa strategijom upravljanja otpadom za period do 2019. godine, predviđeno je da regioni implementiraju principe upravljanja otpadom, a to će biti jedan od uslova za ulazak u Evropsku uniju. Koliko smo ipak daleko od ostalih, profesor kaže. Mnogo kaskamo. Neću da upoređujem nas sa zemljama, vodećim zemljama Evrope, recimo sa Nemačkom ili Francuskom, ali mi mnogo kaskamo sada već i za Bugarskom, za Češkom i Slovačkom, da vam ne pričam. Gde je rešenje? Da zajedno pokušamo
da utičemo na našu državu, da ljudi koji donose odluke shvate problem. Lokalna samouprava može da pomogne u rešavanju problema, ali mi imamo strukturu vlasti koja je takva da je sve koncentrisano, imamo jednu centralizovanu vlast gde se sve ipak odlučuje na nivou države. E, država je ta koja treba i da pomogne sada i lokalnim samoupravama i nama kao zainteresovanim pojedincima i građanima i vaše opštine i drugih ugroženih opština da zajedničkim naporima te probleme rešimo. Moje viđenje da po pitanju konkretno zaštite životne sredine evolutivne promene daju mnogo bolje rezultate nego revolucionarni neki pristup. Mi za sada nemamo te kapacitete, ali možemo preuzeti drugi obrazac i učiti kako to rade razvijenije i naprednije zemlje. Francuzi su tako spasili svoju Senu, zašto i mi ne bismo naše reke? Oni su celu reku Senu, znači koja je došla maltene do potpune degradacije biljnog i životinskog sveta, u njoj maltene skrenu, napravili fabriku kompletno za preradu i vrše kompletno preradu te vode i vraćaju je ponovo u tok reke i ta voda je danas na nivou da čak u slučaju nužde bi mogla da se koristi i za piće. Problem mora da se reši u izvornom obliku. Ako sprečimo da se zagađenja dešavaju, onda dolazimo do zajedničkog zaključka. Da probudimo svest u svakom od nas o značaju te životne sredine. Jer ako sad sprečimo da se zagađenja dese, onda nam ne trebaju stotine hiljada i milioni eura za narednih možda 5-10 godina da to zagađenje onda ponovo čistimo.